Momčadi. Slovenac David Kralj dolazi nam iz Ljubljane. A ovaj momak dolazi iz nešto. Da je loptu brzo jako je izuzetno koristan sa jednim vrlo raznovrsnim učinkom. Sobin prema Slaju, može li Slaju uzvratiti? Može, evo i druge njegove. Slaj. Rudan preuzeo Slaja, ide šut za 3, još je agresivan i upalilo je Slaj. Finta šuta, pa onda krasno ostavi. Slaj je na otvorenom šutu, Slaj pogađa i ovo. Jako puno osobnih pogrešaka, Slaj može ovo poslati prema Krajinoviću koji juri u zaleđe. Vučić požurio, Šare juri na drugu stranu, Slaj! Brandon Slaj!